to je crveno-belo. Aha. A što onda ne vežete na noge, nego na ruke? Znači nisam pitan. A, gledaj krilo. Gde su vam krilo? Što je crveno-belo, nisam čuo. Aha, da. Pa bila je bela i onda su ubili tu pticu, pustila je krv i... I onda je crveno-belo, kao zvezda, crvena zvezda. Zvezda mi je sve, zvezda život je. Daj malo feng shui. Aladine, daj mi malo. Samo nemojte reći patru. Evo neku patru. Kako loše pričaš vic, brate, stvarno si... Znači, džabe si pisao na sve.